Od samog početka sam imala želju da dojim. To mi je bilo, da kažem, jako bitno. Zbog značaja, zbog imuniteta, zbog bebe, zbog tog povezivanja sa bebom. On je bio na intenzivnoj nezi u inkubatoru. Nismo imali kontakt u smislu sve to. Samo su mi dozvolili pri izlasku da kažem, da ga barem malo, da kažem, pipnem bebu. Vratili smo se kući jer nismo mogli nikako ni mleko da nosimo. Tad zbog situacije nikom nije bilo dozvoljeno zbog covida. Onda je ovdje sam krenula sa tim izmazavanjem, sad pokušavam da održim to mleko koliko mogu usled stresa. Da kažem, trudila sam se da spavam koliko mogu, da jedem redovno, da se hranim što zdravije. Pružao sam joj podršku na taj način što sam uvijek bio pored nje tu, završavao sve osnovne obaveze. To je bio cilj da se održi mleko i moja volja da kažem da bi njemu, pogotovo što je prevremeno rođen, da bi mu pomogli. Valentina stvarno mama heroj u celom ovom periodu iz razloga što je bila odvojena od bebe, ali ona je imala toliku želju i toliku volju da doji svoju bebu, da je stvarno i nastavila i održala mleko i doji i dan danas svoju bebu. Bili su pozitivni, naravno teleworking i naravno telefoni, video pozivi i naravno sve smo prebrodili. Zahvaljujući čitavom ovom programu Razigrano roditeljstvo imamo platformu gdje dobijemo i materijal da li trudnice mogu da doje ako su COVID pozitivne, gdje jasno stoji da mogu da doje. Njemu je bilo sve vreme dobro i on je u suštini stekao imunitet preko mene, antitela su mu se prenela, to su mi rekli. Sva sreća nisam imala upalu pluća, sve vreme sam smela da ga dojim. Sve smo to zajedno prolazili, sve što je mogu meni to da olakša. On je tu bio, da kažem, uz mene. Patronužno, ja sam sa njom imala otvoren odnos u smislu da je pitam bilo šta, bilo koju nedoumicu sam imala. Majčino mleko je nezamenljivo i taj kontakt postavljanja, vidjeli smo i malo pre, postavljanje mame, bebe na dojku kod mame, kontakt kože na kožu ne može da se meri, to je jedini jako bitan faktor za emocionalni razvoj deteta. Valentina je to herojski podnela. Uspjela je da održi mleko i da dalje nastavi sa dojenjem, što je najviše uticalo po nama na Kostin napredak. Mislim da je ona jedna žena koja je veliki heroj za sve nas, a pogotovo za Kostu i mene. Učestvujem u svim segmentima njegovog odrastanja, počev od samog preslačenja Kostinog do uspavljivanja njegovog. Sve više i više imamo prostora za igru. Ja njemu pročitam neku knjigu i koje su za njegov uzrast, naravno. Pišemo pesme. On, da kažem, raste, počeo da jede i nemlačnu hranu, vodimo tu hranu prepodne, imamo 2 obroka, igramo se, čekamo tatu da dođe s posla, posle tata dolazi, tata je tu njemu centar sveta. Zajedno posle uveče ga kupamo, uspavljivanje nekad tata, nekad ja, šetnje, sad je lepše vreme krenulo, voli da se vozi kolicima, tako da sad nam je baš lepo.